Pozdrav moji dragi današnji svetlosti. Danas vam sa ponosom predstavljam moju omiljenu, ali znači omiljenu vegansku salatu koju obožavam najviše na svetu i koju je izmislio Ivan i uvek ga znači cimam da mi pravi tu salatu kad god ga uhvatim da ima slobodnog vremena, zato što ne znam, ne mogu da vam objasnim koliko je ta salata lepa. I zaista želim da podelim to sa vama, da uživate zajedno ovim letnjim danima i da pojedete jednu salatu koja je zaista prebogata, prekvalitetna i ispunjava valjda, ne znam, svaku ćeliju vašeg bića, ono sa zdravljem i sa svim onim što vam je potrebno. Nadam se da ćete uživati i u stvari u suštini nije jedan recept, već dva. To sam zaboravila da kažem. Dva, zato što jedna prva salata se može jesti, na primjer, ja najviše volim da jedem sa pire krompirom, zato što je nekako, ne znam, dobro se slažem. A druga salata je ta baš deluxe, znači deluxe koju obožavam i koju mogu da jedem tako samu salatu i koja je zaista fantastična. Ali eto, to su neke dve verzije koje možete da kombinujete i da napomenem samo, znači da bilo, na primjer, ako volite da koristite maslinovo ulje, koristite slovno. Ako volite, ne znam, neke začine, dodajte slovno. Znači bitno je samo ova kombinacija povrća koju hoću da vam predstavim i koja se meni jako sviđa i u kojoj Ivan i ja najviše uživamo. Takođe, znači što se tiče količinski, ovo je, pošto smo mi vegani, znači mi, ja i Ivan, to pojedemo sami tu salatu, a sad pretpostavljam za neke od vas koji niste vegani, znači to može da uključi i više osoba, znači mogu se najedu od te jedne činije salate, tako da, eto, to je to, ljubim vas puno i nadam se da ćete uživati koliko ja obožavam da jedem tu salatu, znači obožavam. Vidimo se, ćao! Longtemps que je voulais m'exprimer. Ça fait trop longtemps que je voulais vous en parler. Ici-bas sur terre il y a les bons et les mauvais. C'est à nous de choisir et trouver, oui, les bons côtés, car on est libre, oh oui, libre d'exister. On est libre, mais oh oui, libre de décider. C'est le reggae music qui m'a donné la chance d'être écouté. Alors je veux parler de réalité, parler de vérité, car on est libre, oh oui, libre d'exister. On est libre, oui, oh oui, libre de décider. Longtemps que je voulais m'exprimer. Ça fait trop longtemps que je voulais vous en parler.